Ljudi, hoćemo našu omiljenu, a tuđu ne toliko omiljenu, a možda i grešim. A možda i grešiš. Rubriku ana.rs. Ana.rs. To je, ne znam da li znate, to je forum ženski jedan na koji... jedan jedini. Na koji se mi često uključimo. Koji traje već 40 godina. Jeste. I svaku temu krećemo od samog početka. Od 2004. Za danas smo našli jednu jako dobru temu. Dobru. Jeste. Slušaj ovo. Naslov teme. Ajde. Neuredan bračni drug. Dobro. Zvuči malo perverzno već u startu. Zvuči dosta perverzno. Neuredni muževi. Kad kažeš bračni drug, već u startu je malo neuredno. Ali ajde. Koliki problem imaš kad treba pišeš na... Ne samo to, nego koliki problem imaš kad napišeš šlajfnu teksta. Sad ćeš da čuješ sa kakvim likom živi ova žena i ne samo da živi, nego je i bračni drug. Ajde. Što je najgore, to ne možeš tako lako da odeš, možeš se razvedeš. Da, nije ni znala da je neuredan. Mi to najbolje znao. Ajde. Kaže ovako, eto, naslov sve govori, a problem već 12 godina ne mogu da rešim. Ovo je bukvalno pakao. Dobro. U stvari, godinama... Nije se kupao 12 godina. Godinama se situacija pogoršavala. Dobro. Ne radi se o prljavim čarapama, van korpe za veš i slično, to čak ni ne primećuje. To obožavam. Od svega ostalog, da, to je sad kao u fazonu daj mi toga. Dobro. Ovako, sad kreće. Ne pere zube, ni ujutru, ni uveče. Samo ponekad usput. Kad usput? Preko dana? Ne znam. Zubi su mu pokvareni, u zagradi plaši se zubara. I pušač je, tako da ima jak zadah. Joj, brate, kako dobro se šaliti s ovim? 12 godina. 12 godina, okej. 12 years. Možemo da se šalimo s ovim, sad ću ti kažem zašto. Dobro. Zašto ovo nije poremećaj neki. Dobro. Nego ovo je odluka. Čovek je odlučio da je... Da ga boli uvo. Da. Možda je poremećaj, možda nema ruke. Ne može da opere zube. Ne može da pozove zubara. Vidi kad Duki, šalim se, Duki ima ruke, ali nema zube. A ovako, ajmo dalje. Ne tušira se redovno, recimo jednom u nelju dana. Pa brate, kako? S kim živi ona? Ne znam. Duki, slušaj ovo. Sa četnikom. Da, slušam. Kosu pere pa 3 tačke još ređe. Čekaj, on se tušira kosu, da. Inače, stavlja masne kreme na kosu. Jebote. Bavi se poslom gde ima dosta prašine, pa se miris njegove kose baš osjeća, naročito leti. Ma, ova izmišlja, to nemoguće. Ja sam to je nemoguće. A, misliš? Nemoguće. Bar da češće donje menja donji veš, ali ni to. To daje nešto pozitivno. Spava na prljavom jastuku. Pa zameni mu jastučnicu, ne treba ti on. Ako mu ja ne stavim ili ne promenim jastučnicu, nikad to neće uraditi sam. Pa kad mu ti menješ. Ne bi ni ja da mi menja neko. Čak ne spava na klasičnom jastuku, već mu je najudobniji na slami, kao ukrasni jastuk. Ona je sa konjem. Bože. Spava u štali. Ali slušaj, pazi, ne priča kao nije mu higijena bitna, ali voli ukrasni jastuk. Dobro, imaš neke principe. Bože. Voli da mu je lep jastuk. Lep i da smrdi. Voli da je jastuk čist da ostavi. Da može da... On slika na jastuk svojom kosom. Ukrasni jastuk sa kreveta kojeg smo kupili pre 10 godina. Nestaje u mašinu, tako da ne mogu lepo da ga operem. Ko muž? Aj, krevet. Muž nestaje. Dobro. I uglavnom bez jastučnice. Jo, brati, šta još? Ajde nešto gnojavo, ili tako nešto? Postane uredan jedino kad se posvađamo ili kad mu je do seksa, a to je već postala misaona imenica, pošto je meni već odavno postao odbojan i poljubac. Ne sjećam se kad smo se poljubili, a ne mogu zamislim da će mi tako prolaziti život, ali već je 12 godina. Što je zanimljivo, što je rešenje za njihov brak da se svađaju svaki dan. Stavi naoče ili daj savjet, znaš kao, svađite se svaki dan. Odgovor. Daj mu naoče. Onda se svađamo jer ga odbijam kad mu kažem... Jer mirišem. Zato što je neuredan... Ovo je baš mučno. Ako je konji, nećeš dugo živjeti tako. Kad mu kažem zato što je neuredan, još više se iznervira uz odgovor, pa sad sam se istuširao. Ili, pa evo, sad idem da operem zube.
Čekaj, on kaže sad sam se izuširao, a nije se izuširao tipa 8 dana. Pa da, izgleda da još pored toga što je prljav i laže. Laže, smrdi. Laže smrda. Laže, smrda, ajde. Žela. Šta kaže, ili ima neko odgovorio? Jednostavno ne razume. Tužni smajli. A ja ne želim više da ga vređam. Mnogo puta... Koga vređa kao? Okupaj Smrdivo je. Kandiš. Svinjo. Smrdivo je Kandić. Čuješ se. Mnogo puta sam razgovorom probala da rešim problem, ali promjena traje maksimalno nelju dana. Ali konji ne razumiju. Nelju dana se kupaju i onda prestane. Kako ne možeš nekog da ubediš da se... A? Da. Ne znam. Ne, mislim ima još. Ali moguće je to, mada, ne znam u stvari, znaš šta, to bi bilo jasno da imaju tipa 70 godina i onda je ovaj odustao od života i kao šta će sad. Da. Ali ovo mi deluje kao da su relativno mladi, koliko su u braku? 12? Još da su stariji, njoj bi bilo čulo mirisa, verovatno oslabilo. Nek proba da stalno bude prehlađeno. Pa to je da, vidiš. Ili alergiju neku. Daj mu naočare, stavi naočare. Da. Saveti. Draga saveti. Dobro, evo pitanje postavlja jedna devojka kad je sve ovo pročitala, kaže izvini, ali koliko godina ima tvoj partner, da li se on ovako ponašao i na početku vaše veze? Ovako ponašanje je za mene začuđeni smajli. Pa od početka je postojao problem sa kvarnim zubima, ostalo manje više, ali je postojalo sve gore. Da bi se... Koliko treba imaš kvarne zube da ja ovako provalim da ti imaš kvarne zube? Pa dosta kvarne zube. Da, ali ovo je u pitanju i zadah, plus puši, plus... Pa čovjek ne pere zube, jevud. 36 godina... Jeti. Konji ne žive toliko, 36 godina, piše ovdje. Seskvoč, ajde. Aha, kaže, pre nekoliko godina se potpuno zapustio. Znači u njoj je problem. Kao meni da pričam. Može čovjek depresivno. Ali u njoj je problem. Da, možda. Nešto mu je uradilo... Ona ružna. Pa šta misliš da je ovo veza pakao iza njega? Pa ne vjerujem da neko samo odluči da se ne kupa i da je srećan. U stvari možda mu je strah, ne mora reći se kupamo, ženio sam se. Kaže ovako, isto tako je nemaran i prema ishrani, zdravlju i još nekim sferama života. Koje su još ostale, brate? Da ne širim priču. I decu bije. Da ne širi. Gađa ih svojim zubima. Pa zvuči kao da su da je veza zapala u problem. Čovjek je odustao. U krizicu, neku krizicu. Tako kažem. On ne zna da se okupa. Ne zna da raskine i zato je rešio da se ubije. Ali polako. Ubije smradom. Smradom, sam sebe i da... Čeka, ne se zapati neke bakterije. Pre je rešio da istruli, zato što ga je blam da pokrene temu. Kad umirem ja će da mrešiti. Čovječe, pa ne znam. Možda će da istera iz stana. Ja moram kažem, nikad nisam čuo za ovakav slučaj. Možda pokušao da istera iz stana. Možda će se razvede, ova ne kapira. Ne, on hoće se razvede, ali hoće se zadrži stan. Da. I on će da uprlja stan koliko god može i da istera. Joj Bože. To ne može posle ni dubinskim čišćenjem da se izbaci taj. Ne može. Da ga pošalje na dubinsko čišćenje. Kaže sljedeća žena. Muškarci su generalno manje uredan pol i to je prirodno. Ej. Alo. Šta bi bilo da mi to kažemo? Da ste vi gluplje. Kao odmah na to. Na primjer, u vojsci je sasvim normalno da se samo jednom ona zna kako je u vojsci. tuširaju nedeljno, iako se po ceo dan i svaki dan znoje i prljaju i tako dalje. Ona gledala neki film. Ali tvoj muž nije u vojsci, nego kod kuće i baš se čudno ponaša. Možda on tripuje da je u vojsci. Ima flashbackove. Ali da je u vojsci, onda bi bio uredniji. On je Rambo. Ima sindrom. Kad ga tuširaju, vrate mu se crevo. Naučio samo crevom da se tušira. U svakom slučaju ne dajte mu da prilazi policajcima. I sa drugim muškarcima. Da, se tušira kad nije s drugim muškarcima. Prosto tako je navikao. U vojsci. Dok je gledao Euroviziju. Dobro, i ona zna kako u vojsci dalje. To za zubara je besmislica, čekaj šta. To za zubara je besmislica. Ako je zubar dobar i ako da anesteziju, skoro ništa ne boli. Pa dobro, mislim da nije... rešila svim ljudima koji se plaše zubara. Da, nije u tome problem. Zubara, brate. Strah od zubara je mnogo dublji od toga. Dublji, kapiraš. Ima dublje korenje. I got you, Viktore. Ajde. Istina je da se muškarci malo zapuste vremenom. Ej! S kim vi blejte, bre? Ja ne znam.
Pravi muškarci. Znaš kao, pravi... Čupavio. Ne, To je kao, alo. Pa to što izgledam ovako kao što izgledam, moram da kažem da sam ja toliko... se malo zapustio. Ja sam se okupao. Ne, toliko sam postao metroseksualac da sam ja navikao sada da idem kod ovih da mi srede bradu i pošto ja ne mogu da zakažem, ne stižem. Gej. Ali gej Na Euroviziju sledeće gej godine. bi se do sada ušišao i obrio. Nastrani čoveče. Možda. Metro, seksualac. Mislite da bi mogao da dobijem neke poene na izgled na Euroviziji? Pošto ne znam da pevam. Mogu bi Ako na bi to pevao što na ne znaš da norveškom, pevaš. da. A šta ako se prijavi tamo liko i kao ne znam peva, ali to je neki problem. Dobro. I kao Ova to riba što je sad to je pobedila, njegov sindrom. Ova riba što je sad pobedila ne zna da peva baš najbolje. Ali je debela. Pa, Sad je godina debelih duki. kao u kineskom horoskopu. Da, u kineskom U mom horoskopu si horoskopu. debela. Idemo dalje. Aj, Da vidimo ovako. Moj, mislim na muža, moj tako i tako. Tušira se svaki dan i zube pere 2 puta na dan. Ni jedan nema kvaran. Pa da, isti ko ovaj. tako, Isti ko ovaj prvi, ja da. bih volao da ima makar jedan tako. kvaran. kao. Priroda valjda, šta znam. Mene smeta. Aha, mene recimo smeta. Mene recimo smeta Znam šta njemu smeta. što zna zaspati u dnevnom boravku. To mi je neuredno. No, brate, ove Dobre. žene, znači... Dnevni On boravak. jebi. A da pređemo mi na reklame. Ima sve Ne, zdrave ne, zube, slušaj. ali spava u dnevnom boravku. To je Slušaj. baš ista ova tema. Promašna tema, likovi koji spavaju na kauču. Ovako, kaže, moraš ga malo animirati kao dete kad učiš neke stvari. Polako, jedno po jedno dovodi u red. U On se početku... ponašaju kao smo mi deca, Ne, retardirani. bukvalno kao životinje, kao konj. A, kao konja. Kao konj, ali konj bi do sad skapirao. Pa valjda. Dresura konja. Konj je Malo generalno... po malo kao dete. Jest. Pa opereš mu 2 zuba, pa I to je to, nema više. nema više. Dobro. U početku ćeš morati da ga pohvališ za svaki potez. Jaj Bože. Dobar dečko i da mu daš hranu. Posle će mu valjda to sve postati navika i samo mu ne treba dati da se opusti i da popusti. To ti je uspešan brak. To je prava Samo ljubav. da se ne opusti. Treba izdresirati Samo muškarca pravilima. da se kupa. Spava on na kauču. Što ti misliš da si? Ima neko normalno da rekao ko muškarci su Ti okej. ima- ti Ti imaš- si našla nekog prljavog i to je to. Evo vidi kako ovo žene uništavaju druge žene. Pogledaj sad ovaj savjet. Aj. Ti imaš zadatak da se pobrineš da mu odjeća uvek bude čista, udobna, mirisna. Dobar deterđent. To je znači Se kao... znaš ko je muško, a ko je... Žena ženi daje savjet kao tvoj zadatak je da pereš. Da. Mislim da duže to jeste jedno rešenje, Pa da, ali kao... ali nije održivo verovatno. Nije. Otići ću malo, ovo je tema iz 2006, jel tako nešto? Aha, Da ajde vidimo vidimo što dalje danas. napredo Pa ne vjerujem da je taj. muško-ženski odnosi. Ne želim da čitamo o ovom čoveku. Ja mislim dalje pričaju o njemu, a? Pa da, ali šta, Kao 10 godina kasnije. šta ako više nije s nama? On se i dalje ne kupa. Zube nema. Evo, ako pričaju o nekom drugom muškarcu, ali ako taj dečko ne može da napravi kompromis, makar da se okupa za tebe, nego ti traži da ga prihvatiš takvog, teško da će u budućnosti moći da pravi kompromise koje zahtjeva mnogo ozbiljnija veza. Podržavam tvoju odluku. Neko je izgleda raskinuo. A, ili ga je ubila. Podržam tvoju odluku. Prosto žena otišla Pa dalje. dobro, to je i ta podrška među ženama. Što god da urade, podržavam. Podrška. Girl power. Očigledno su šanse ravne nuli da će se promeniti. Da bi se uopšte trudio oko toga, Što je mrtav. pa šta onda koji moj radiš s njim tako dugo? Isto kao što on ima pravo da smrdi, tako i ti imaš pravo da ga šuti. Čekaj, to je 12 godina kasnije, ja ne znam o kome Ne verujem pričaju. da, vjerojatno su neka druga javila se Ali ja nekim... želim da verujem da je dalje o njemu pričaju. Jeste, da. Čekaj. Najgotivniji lik ikada. A nije. Evo sad ću da vam pročitam Smrdi ovaj problem. 20 samo godina. malo mi je sitno, moram se približiti. Ajde. Evo ti naoči. Zoomire ovako. Mi cvikere slobodno. I ja imam... Ne može to tako, to je stari laptop. I ja imam problem sa dečkom. Ovo ja sad čitam, znači ja nemam problem sa dečkom. Da, on je super se dečko. Zajedno smo 8 meseci i zgrozim se svaki put kada treba da idem kod njega. Ma šta des, kao zašto ste zajedno svi? Pa nađu se ljudi... Valjda da je osnovno da ti ne smrdi i da nije, a? Nije to osnovno je da se vole. Pa kako da te zavolim kad ne mogu da ti priđem od smrada? Pa nekako ljubav je jača od Od smrada. od smrada, Jel da. to crnjanski?
Da, jeste sad kad sam izrekao, zvuči kao neka misao za Facebook. Napravit ćemo motivacioni post. Da šerujete. Ništa nije... Taj čitaj ovo Zmaja, svi ti. Znaš, one pesmice, ne krenu od početka. Pre i posle. Kako ide to? Treba ruke prati, nemoj da te na to pominjavati, pa odatle neka Pa decu tako uče, tako treba i njih. Jer muškarci su velika deca, ne znam da znam. Ne, da, bilo je malo pre su rekli. Treba s njima polako i treba ih pohvaliti posle svakog. Treba ih ovako pomaziti, daš im koskicu i počešeš po stomaku. Evo ovako, kaže, nije ništa zlatnije ni kad dođe kod mene. Dođe neokupan od kuće, ja ludim, izbegavam odnose s njim. Terala sam ga da se kupa ako želi seks. Jednom je bio neokupan i hteo seks, a imao da izvinete ukakane gaće. A jebe mu majku. A dobro, štop, ajde dosta s ovom temom, muka mi, ajde. Idemo na reklamu. Ukakane, zato što je dečak. Znaš, kao kaže se usrane. Kako ih nađete takve? Mislim, nije da... Usran, koliko njega boli bulja. Bukvalno. Dobro, ne mogu da krivim žene, ali se pitam... Ne mogu ni ja, ali te bra imaš govnu gaćama, čujemo se. Ćao. To bi trebalo da bude rešenje za sve. Deal breaker jeste govnu gaćama. Totalni. Ovo je zvanično najgora rubrika koju smo imali. Bukvalno najgora. A ukaka ne zvuči manje loše. Ne, zvuči gore. Zvuči tačno kako jeste. 12 godina. Ali muškarci su velika djeca. I oni su ukakaju nekad. Što se ovdje i dokazalo. Operete. Jer imaju zelene fleke na laktovima. Ćao, sledeća rubrika. Ali ako ćemo da nađemo nešto pozitivno u svemu ovome. Smešno je. Pored toga. On je pozitivan na test za bakterije. Čak i najgori likovi su uspeli da nađu ribe. Da, svaka rupa nađe zakrpu. Koji gledate nas, pošto pretpostavljam da nemate ribu. Sljedeća tema, našao sam super temu. Fileri u usnama. Zvuči kao Bregina pesma, ali nije. Čolina više. Da. Ti tvoji fileri. Čolina, ali Brega pisu. U usnama. Tako nešto. Da. Jeste. To je ta. To je to. Evo ovako. Šta kažu? Tema počinje davno 2006. godine. Šta su fileri, a šta su silikoni? Šta su usne. Dobro. I ono što se ubrizgao nešto odma. Kod zubara kažu može. Pa u tome je i fora sa ovom temom. A, ne znaju ni oni. Zato što, pa nije ne znaju ni oni, nego ja ne znam, ali oni pričaju sve kao da znaju. Ajde. I tako mi nekako to zvuči kao da slušam nešto drugo što ne znam, na primjer građevinske radnike kako pričaju o... Ja znam građevinske radnike. A ti si radio na građevini. Vodit ću te. Dobro, ajde. Samo reci gde, ajde, čitaj. Silikoni u usnama, ima li neko takvo iskustvo ili da zna nešto više o tome? Ovo je 2006. godina, znači to su tek sad tad bilo pojavilo. Da. Tad još nije bilo ovih zadruga. Ni Karleuša nije imala tad. Evo ako kaže sljedeće, kaže ja nemam, a ne bi volila ni da imam. Ipak su to usta i prirodno je uvek najbolje. Postoji razna šminka kojom svoja usta možeš vizuelno da napraviš većim. Šta? Pa kao klovn. Kao Joker? Da. A, Joker. Po meni je silikon bez veze. To. Stvarno rade žene, kao nacrtaju ovako iznad i kažu ne, ovo su moje usta. Kao, nacrtaš i nadaš se da niko neće primetiti. To su fileri. Fileri su nada. Fileri su kad je docrtano, ne kad je fileri. Ne, nisu. Fileri su kada se napuni nešto, nego kažem. Kad crtaš, to se zove nada. Nada. Zato što se nadaš da niko neće primetiti. Bravo. Ništa nisi uradio, nada. Dobar si, majke mi. Ne bih se odlučila za takav korak. Dobro, to je, kažem, već... Što se ljudi jave da kažu ne zanima me ovo što ti pitaš. Ne sviđaju mi se, sljedeće kaže, jer se baš vidi da je to silikon. Ali to vidiš na ovim koje ti se ne sviđaju. Ja mislim da se uvek vidi. Ne, mislim da se ne vidi uvek. Misliš? Pa ne tako da odmah kao ovo ima... Mogu bi neki doktor da izvoli, ali ne bi ti mogu da izvoli. Jesi siguran? Ja pa kapiram da mogu ovim bogatima da naprave da... Pa ako staviš baš malo, brate, kako ćeš da izvoli? Ako staviš baš malo... Nisi provalio. Ti si stavio filere u stomak. Tako. Izvini, Duki. Ništa, u redu je. Rekli mi da te ne zezaviš. Lako je mene podjebavati. Ovo je slabiji. Jeste, dosta lako. Dobro, izvini, šta kaže? Ništa. Ovo riba nastavlja dalje, kaže, hvala Bogu imam lepa usta, tako da meni to ni ne treba. Uvijek ima jedna ta riba koja se rekao, čao, ja sam riba poz. Ništa mi to ne treba. A i da nemam lepa, velika usta, nikad to ne bih uradila. Da nemam oko lepa, velika, divna usta i slika ovoga časa. Evo, ako kaže sljedeće, razmišljala sam o tome... Kako zna da ne bi ako nema? To bi bila onda druga osoba, upravo si. Da.
sa malim ružnim Samo ustima. sam hteo to da, ajde. Razmišljala sam o tome ranije, ali sam odustala kada sam čula da taj silikon vremenom splašnjava i to ne podjednako. Samo sam zamislila kako to može da izgleda i bez razmišljanja odustala. Da li neko probao Sephora Lip Fusion XL ili bilo šta slično? Šta je to, neka šminka? Ne. Sljedeće kaže, Čekaj, kako splasne? zato što kao ispumpa se. Ali to je silikon, ne može on sve curi. Pa znaš kako i kad staviš... A može i sisa tako jedno. Kad staviš silikon u vrata, kad hoćeš jeste, malo ako kao i on... zatvaraš često. Jest, Onda on se vremenom da. pohaba se. Pa dobro, staviš novi. Pa staviš novi, pa naravno, pa to je potrošna roba. Ja bih stavila silikone u usta pod uslovom da postoji hirurg koji bi ih učinio lepim, a ne napumpanim i visećim kao ova današnja. Nažalost, većina veštačkih usana je ružna i to prenaduvano. Kako znaju? Oni samo primećuju ružne, ne mogu da znaju da li su to sva usta. sva Rekla je većina, ako ćemo pošteno. Ali izgleda da je to tolika većina da je rizik se veliki. vidi, da. Rizik je veliki. Ali mislim da žene samo toliko imaju kompleks da onda prepumpaju usta. A znaš zbog koga imaju kompleks? Zbog onih likova što smrde. Ja, bože. Ne, imaju zbog drugih koje stavljaju silikone. A što su te prve stavile? Zato što je bila jedna sisata riba i onda ova tela bude sisata i onda ona stavila, onda ovo drugi bilo u fazonu i onda hoću ja. Tako to sve I počinje. onda ovo rekao, i sad ja jedina nisam sisata. Lepo si izbegao I onda je bilo, kako nastavljam, i onda je to što peta riba. I rekla, Duki, kako ide, brate? Gotov Super, kviz, super, a? čitaj. Gotov kviz, Ne, a? tu sam. Ako zanima što nismo snimali, Znači ja se polomio da nađem ovu temu. Ja sam- Polomio Moram sam da, bukvalno. kako se, nastavite slobodno. ima A dete. imaš Duki. montažu, čoveče. Duki je dobio dete. Pa da, ali Još dobio je kod dete poslednje već, epizode. Dete kreće u školu sad. znaš Dete kad ima je to 6 bilo? meseci, a posljednju epizodu smo snimali na dan kad se rodio. Evo ga, čuje se. Zovete, mama. On više viče ua. Ajde dalje. Stavila sam metakril u usne prego... Šta je to? Nešto iz Lord of the Rings. Da. ne znam, brate. To je srebro Ovo je- koje ubija Jeste kao vilenjake. ono nešto što Avengersi traže. Onaj jeste, neki... Imaš Da. u ovome, Infinity nitril Stone. ima, Jeste, nitril jeste. ima u gospodaru Jeste, prsten, nitril. da. Riba kaže, izgleda savršeno, u caps locku, savršeno. Niko nije primetio da usta nisu delo majke prirode. Svi, ali baš svi muškarci mi gledaju u usta dok pričam. Zato što niko nije primetio. Toliko Spoiler. su prirodna da ne spoiler mogu da alert. veruju. Biće da se njima sviđa isto kao i meni. Da samo sebi staviš u glavu zašto ljudi gledaju. Aha. Zato što misle da su Neka mnogo sljedeća riba pita šta je metakril. Nisam baš upoznata s tehnikama napumpavanja usana, da li je to neka vrsta silikona? Koliko je trebalo vremena u postoperativnom toku da ti usne postprodukciji. izgledaju normalno? Normalno. Normalno. Pa čekaj, ako ćeš da ti znači usne izgledaju normalno, onda ne radiš ništa. Niko nije primetio se stavila pa što Ovo. se stavila. Pa to je zajebano, tanka je granica. Koja je cena? Dobro. Ali svi gledaju. Ali niko nije primetio. Niko nije primetio. Svi gledaju u fazonu, pa ona ništa nije menjala. Nešto nije u redu. Sad, da. Pogledajte ovo usta kako su normalna. Kako su ista. Ovo se ne vidi. Pa kako to radiš? Izvini, ne mogu prestati da gledam. Dobro, ona sad odgovara, metakril je zamena za silikon. Deluje prirodnije jer ne pravi gornju usnu da liči na donju. Primjer Jelena Karleuša. Ili Ne znam šta će da kaže. A jeste stvarno imaju neku viršlicu. O, kako? Aha, da nema ovaj potez. Da. Da, tačno. Izgledaju ko bulja, stvarno. Je li to dobro ili loše? Meni to da jaje. Kako kome? Skidam pogled. Kako kome? Evo ovako. Inače, postoperativni period ne postoji jer to nije operacija. Ceo proces traje oko 10 minuta. Legneš, hirurg uzme špric, zabode u usnu i ušprica metakril. Može da bude bolno, odnosno ne znam koliko možeš da trpiš bol. Ja ne osjećam više bol. Ja više nisam ne osjećam. I evo šta su one sve spremne da U urade. svakom slučaju manje boli nego kad mi frizerka čupa kosu. Bože, zašto bi ti frizerka čupala koju? Ne promeniš frizer. To ove žene rade. Sve si radila usta, bre. Kako su tako normalna. Ali čupaj. Mrzim te. Evo te stvarno žene u 90% dana trpe bol Čupaju se. da bi bile ružnije. Da bi bile normalne. Normalno, prirodne. Evo ovako. Dobro.
Silikon i metakril je trajan, to jest doživotan. To ujebate. Sjajno. Osjećaj na usnama je isti, nisam primetila nikakvu razliku. Još jednom da ponovim da je bitno da nađeš dobrog hirurga, ma kako delovalo bezazleno, može da ti napravi problem. Pa ako je doživotno, brate, ja kapiram da može ti napravi problem. Inače, ako si imala neku povredu usana po sekotini i bilo šta slično tome, to obavezno reci hirurgu jer će morati da ti prvo te ožiljke ukloni, pa tek onda da ti napuni usne. Da ne curne. Da li je tačno da silikon vremenom splašnjava i to nejednako, pa mora povremeno da se dopunjava? Silikon i metakril ne. A postoje neki polutrajni materijali koji se valjda tope, ali ne znam Burpena. kako. Burpena. Glinamol. Da vidimo dalje. Ne bih to nikada uradila. Usta su mi dovoljno debela. Okej, skloni se. Važi. Baš ti zavidim. A to ugojiš usta. Meni je gornja usna izuzetno tanana. Voljela bih da je punija. To znači da je zla. To je moja teorija. Da. Osobe bez usni su zle. Viktore. Zašto puštaš Gde su brkove? ti Tako usta? se ne vidi. Ne, Imaš evo, usne? stvari. Da vidim. Evo prave istine, zašto nas nije bilo 6 meseci. Zašto sam on zao? zao? Ne, zato što si radio usta i sad si pustio bradu da zamaskiraš Da ne vidimo. Ožiljke i... Radio sam usta da mi budu normalno. Normalno, pošto su bila nenormalna. Pustio sam bradu i bukvalno svi mi gledaju u usta sad. Ali ne primećuju ih. Da vidimo ovako. Svi me gledaju samo usta i ne primećuju ništa. Idemo flash forward na sadašnjost. Dobro. Ako se slažete, ovo je 2000. Aha, ovo je 2006. Flash Pa ovo je forward. bila brzo napred. Flash forward. Šta znači to? Brzo idemo u Munjevito napred. Pa što ne kažeš tako? Znaš te likove? Pa reci tako. Devojke, primila sam kenalog u plik sa unutrašnje strane usne. 2 uboda. Nisam... Pričaju klingonski. Ne, kako je Kenalog u plik. Nisam želela da mi se usne s polja menjaju. To zvuči kao neka kletva. Mogla je Da Bog ništa da da ti ne uradi. kenalog upao u plik. Plik se nalazio ispod gornje usne sa desne strane. Povukao se za 70% i omekšao. kenalog? Više ne visi. Ali ja imam... Šta smo upali to? O bože. Uga. Šta je kenalog sad, ne znamo, to je nešto... A To ne ti znam, kao to je onaj nešto Mentendandin, novo. samo je noviji. Samo, da. ovako. Izgleda još normalniji. Normalniji. Onda ti usta izgledaju kao da ništa nisi ni stavljao. A imam biopolimer konture. Treba da završiš građevinu da bi ovo... Za 10 godina su postali kiborzi. Bukvalno, odjednom. Kucam svojim silikonskim prstima. Znaš, srednja hemijska škola za presađivanje usana. Samo razmišljam da sad idem opet da uradim, mada mi je doktor rekao da nema šanse da mi s polja nešto poremeti. S polja. Kao na... Sljedeće kaže... Kao već je sve poremećeno s polja. Pa da. Ništa tu Pa meni nije. da, ali ide ponovo. Da. Bila sam na korekciji usana, silikon je u pitanju i sada je donja usna iskrivljena pri osmehu s jedne strane. A tu me da bude seksi. Znaš te to, fora- znaš da je fora, kao, to je... Da, to Ali ljudi... šta ako se smeje na Kao glupe fore? Stallone. Ali dobro, bar je svima oko tebe smešno. To je lepo. 1 mililitr koštao 150 evra. Brate, O bože, mi smo u pogrešnom biznisu. Treba da valjamo metadriklor i klingoran. Nisam provalio da smo u bilo kakvom biznisu. Mi smo u pogrešnom. A kako li pogrešno? Bez biznisu. Mi nismo u biznisu. Kaže ovako, pozdrav drage dame, novo sam na forumu pa sam htjela da se konsultujem. Pre 3 dana sam stavila 2 ml hijarulona u usne. Za to sam I čuo, ladno. već sutradan u gornjoj usni, ali na unutra su mi se pojavili kao neki plikovi koji Joj me bože! žuljaju i smetaju mi. Oj, Avengersi. Oj. Zvala sam doktorku koja mi radila usta i rekla da je to najnormalnija pojava. Ipak sad imaš materijal. Sad imaš normalna usta, to Da, je sad to. oblikuj. To je normalno. Tako Samo ljudi- masiraj i sve će leći na svoje. Kako masiraš izunutra? Jezik. A da napomenem da na sredini usne osjećam 2 kuglice koje mi smetaju dok pričam. One se ne vide golim okom, ali ja ih osjećam. Odgovor doktorke na sve to je masaža. Sad ode na masažu. Da. Ne tamo, znaš. Kao ovo uopšte me više ne zanima, toliko sam opuštena. Da. Oj bože, meni muka od ove teme. Užas. Da li je ovo vredno svega? Ne. Zbog likova koji smrde imaju kakane gaće. Ja mislim da ovo žene rade zbog sebe. Jel? Usne. A da, to je ona fora. Ne zanima me šta drugi misle, a ovo zbog sebe.
Zanima me šta ja mislim, a ja mislim da sam ružna. Mislim da ću pitan sve druge. Ne zanima me šta drugi misli, zato i stavljam veće usta. Ne znam, nemamo dobar savjet ovde žene, mislim, okej, imati lepa usta, Stvari imamo, ali nemojte. To obično da. nemojte mnogo. Nemojte uopšte. Nemojte uopšte. Nemojte. Lepe ste. Samo nemojte. Lepe ste, mi smo Svaka žena velika je deca. lepa na svoj način. Ili u svakom slučaju, ako već radite, pazite Pa da. da vam ne izađu kuglice. I koristite heronofon umesto kengolom. Gondina.